Ćao drugari, dođem video na mom kanalu. Šta smo danas da radimo? Danas ćemo gledati FIFA Mobil. Za FIFA Mobil mi je predložio Omar Mišić, veliki pozdrav za njega. Pa ajde da krenemo. Zvaćemo se... I da, promijenit ću na gulinu, ćemo od sada... 20. I tako, ali moram čekati još dana da bi to mogla da probam. Ja sam postavila ultimativ, ok. Training camp, imam dobro. Ako želite još FIFA Mobil epizoda, subscribe-ajte na kanal, lajkajte video. Play. Igrao sam FIFA Mobil 2 puta. Jednom je bio tim 88, a drugi put mi je bio 81. A sam primio iz početka da ne bude sada čitav serijal od pola krenuti. Bolje ovako iz početka i... Što oni mene vuči? Uvijek sam ja noob. A gdje se golman? Ovdje golman. Idemo dalje. Ovo će biti ultimate puse, da. Ja sam još reći, znam, gleda vas mnogo ovaj video će gledati, ali niko neće da se subscribe na kanal, a pola vas gleda. Zato subscribe-ajte se na kanal i lajkujte video. Podijelite ga sa vašim drugarima da se subscribe na kanal i vidjeti pozdrav u sljedećem videu. Eto tu i živ naravno. Izvinite zbog gluki, možda se nešto ja čujem, ne znam. Okej. I da, ljudi, druga sam smjela, znate svi. Nije izlazilo klipova, zato se mora učiti. A sada će biti redovni klip. Svaki dan će biti po jedan. Ako ništa, danas će biti 2, ali neće gledam. Sad gledam. Zato što moram ići u školu, a vraćam se u 7 sati. Tako da... Mislim, pustim se ja prije 7. 15 do 6. Ali bus moram čekat sat vremena, što je problem. I dok ja dođem ovdje na stanicu do kući, 7, pola 8 dobije. Što mi jako mrza, možda budemo snimiti danas vlog. Ali ne vjerujem da hoćem. Zašto? Neću, zato što... Nakon koliko snimam, ovo video će ljudi trajati za 3 minuta, da će ima 10 minuta. A sam pređem trening camp i tu. Open, 3, 2, 3. Ok, ovo će biti zeznut. Bravo. Pazi. Možda budem ovako gledat. Oj, Gošo, gdje si pošao? Da, ima neki fudbaler 7. Neka. I samo našta negativne komentare. A biješ čovjek nije nov. Da, ljudi, imali smo 20 subscribera i 2 ljudi se unsubili sa naših kanala. Sa mog kanala. Što mi krivo na vezi. Ovo da smijete će već. Ja sam ga našao, gdje ću ga istaviti. I sad ga ne mogu... Tu. I tu da... Moći... Žovetina. Znači, ako je klik sada... Sada se bude uslovno. To je dobro tamo što... Da, gdje sam nekako. A ima ko jači, šta je? Da, imam 21.000. Ako ste gledali sad, nemamo ovako radi.
Dole raspalim, aj, dobro. Sprint, ja volim sprint. Oj, evo, profesionalizam, ba. Oj, čije. Wow. Ne znam šušti ili šta, ali ne znam šušti. Prijeđem ovaj trening kamp i odigrat jedan za sve tek meč. To će biti uzeo knjada i kratka, ali stačka moram brati. Škola je počela, obaveze sad idu, a ne vi neki tam drugi, treći razred, kad nema ništa, vraćaj sutra kući. Blago vama, ja sad propadneš sve do prvog razda, sve znao, propadneš fino. Dobar dan, najbolji učenik. Najbolji i hoćemo dobiti 2 Harrisona, bam. Excellent. Kičante, idemo moj tim. Idemo osvojiti ovog Ronalda. Op. Op. Treniramo ga. Odlučujem si zada. Ne, ovo su nekak, evo. Kako tu mogu staviti tebe? Tu mogu staviti tebe. Eto. 52 tim, Elka strica. Koliko sam imao? 7 minuta. Reš moj trening camp, to će biti tu. Zašto ovako kratak video? Zato što YouTube neće moje video da uploada više od 10 minuta, znači. Nešto neće, pa ja moram jako šutati. Tako ću namestiti. Pokazat ću vam jedan tutorial. Ja, kako da ima ono šut, samo kliknite. Niko tu ne zna, ali koji ne znam, ja ću pojasniti. Ovo će pas lopta. Skoči, imaš glavku Angela Merkel. Evo ti to, isto ništa isto. Kaže, kod nas biti bez para je sasvim normalno. Drž, op, ide, špic, šut, šac, bum. Kako dobro, balo. Okej, 85 minut je. Tude. Banza, bože, šta tu radiš? Evo, sad će biti kraj. Ne, oj. I kraj svira. Držim tu Ronalda i da to bude. Evo, sad ću samo šutiti. Ne znam da li ćeš usjeti u video, ja nadam da neće. Ja sam se prehlađio, sam alergičan, nešto bože. Opa. Ja kad gledam nije to video. Cristiano Ronaldo, oh my god. Ja te podivljava, jo. A bolja smeš je stavio. Šta je stjesno Neymara? A sve će biti Messi ili će biti Neymar. Koji ćemo grb uzeti? Gde je ovdje Pariz? Ne bolje. Nije ovdje. Nije ovdje. Dovoljno mi uve. Neću. Ovdje je Pariz. Tu se nećemo. Evo Pariz. Uzeli smo Pariz. Tu da nisam uzeli Barcelonca za pitanje neki iz razloga, ali eto kao je Hasbro. Baš me onako će igraču, nikad nisam uzeo. I tu će biti. To je neko dobro. Ken. Bernardo. Još. I
No, to je bilo to što tiče epizoda. Ako ste živali, podržite lajkom, subscribe na moj kanal. Mi se vidimo sljedeći. A do tada se vidimo. Pozdrav.